I pozdrav YouTuber, evo nas ponovno u još jedan moj tutorial. U ovom tutorialu osvajamo ostrva, pošto u prošlom nismo stigli. Tako da će nam prvo trebati drveta za to. Ali ja nekako imam baš dosta drveta, tako da neću da štedim. Jer evo, gospodo, pogledajte koliko ja imam drveta. Znači sve ovo mogu da opustošim kad želim. I kako da kažem, sad moram ubrati, samo da napravim jedan chest toga, ovako, da postavim ovdje čuveni chest, postavim sve stvari u njemu. Znam da sam malo bezveznjak, ali šta da se radi, moram da umrem. Imam samo još 3 srceta, barem da bi bio čitav ili barem neko da me ubije. Ali 10 ovoga bi mi ne bi škodilo. Ajde, bye bye. Evo sad sam se stvorio, ne znam gdje, evo je moja kuća. Blizu sam se stvorio. Tako, sad uzem ovo i kamenja, ako imam malo 2 kamena, ne bi mi škodilo, nemam kamenja, to što ćemo se ima creepera, ima creepera, uvijek ima creepera. Joj, 2 zombija, ljudi, kako sam preživio, ne znam. Ali zato idemo da nastavimo ovaj klip uz dobro, uz sve najbolje. Ali prvo što ćemo raditi jeste da ćemo kopati kamenja. Imam 2 kamena, zašto? Za kamp, za mač. Pošto kamp već imam. Tako. Sad mi ne može niko ništa. Ajde da istrošim ovaj kamp barem. Pošto od kamenja mi je nekako bolje da pravim ovo. A i brže se dobio drveta. To nije baš brže, ali je dobro. Dobio se polako. Ma ne, ipak bih ja od drveta opravio. Pošto jedno drvo kad iskopate imate puno toga. Zato ne morate se brinuti. Evo ga. Uzet ću ovo. Još jedan dijakram za svaki slučaj napravio. Možda ovaj potrošim i ko zna šta može da se desi. Ovako. Evo ga. Sada idemo u akciju. Samo još nešto sam zaboravio da napravim. To je najvažnije što sam zaboravio da napravim, to je nešto najvažnije. To je lopata, zato što sad moramo ovdje uništavati, to je ovdje kopati. Evo ovako. Pa idemo na daleki put. Ne znam da li je daleko, puno, ali treba će nam za to puno drveta. Iako dole ima ovih riba i creepera.
Gdje je ovaj creeper? Evo ga. Neki creepera, ima, bio ga je još jedan. Ako je puko, ne treba. Ali nemam ništa da jedem. Nema veze. Šta tu ima? Ja ne idem mnogo brzo. Ne znam da li ću imati dovoljno drveta, ali ako nemam, kopat ćemo. To uopšte nije bitno. Nećemo da kopamo drva. Malo sam se zeznuo. Seći ćemo drva. Jao. Pomoć. Tako. Idemo još da pravimo i da gradimo. Kada osvojimo ono tamo ostrvo i kad produžimo most, to će biti to za ovaj tutorial. Samo malo nam treba. A creeper nam se približava. Ne, ovo je trska. Učinilo mi se. Da sve predviđavam creepere. Ajde, barem da nastavimo. Neću.